čamcima, u hladu vrba, sve ređe se čuje neobična himna. Njoj ne treba ni hor, ni orkestar. Himna je to za jedan glas. Po vetru, oluji i buri, hrabar je kajakaš svaki. Odvažno meti juri, naš kajak brzi, laki. Vesala naši zamah, tala se sve razbija. Mi preziremo strah kad vetar kajak vija. Jer mi smo deca slobode, sinovi Dunava plava, širine, slobode, pobeda, naša je slava. Život ovog gospodina, sportskog i vedrog duha, a on je takav i ovim njegovim, već dalekim decenijima, proticao je sa veslom u rukama. Njegovi mandati još uvijek traju, valjda zato što ih vezivao za vodu, a ne za komitet pored koga stanuje. Nalazimo se u jednoj zlatnoj radionici. Radionici Zlatoja Tomina. Zlatoja ima zlatne ruke. Ovim rukama, pogledajte, obične ruke, napravljeno 1000 ovakih čamaca kajaka. Celokupno jugoslovensko kajakarstvo leži na Zlatojim rukama i na Zlatojoj vištini. 45. godine prvi kajak je izašao od drveta. Drvo je bilo jako oskudno. Posle smo pravili kajake od mahagonija i pre 20 godina prešao sam na gradnju olimpijskog kajaka od plastike. Matija Ljubek i Janjić, oni su trening vršili u mojim kajacima. Moje proizvodnje, plastične, a na olimpijadi i na svjetskom šampionatima oni su veslali u drugim kajacima jer nimao ko na moje kajake da prenese. Zato je, 7 puta si bio prvak Jugoslavije u kajaku. 2 puta si branio jugoslovenske boje na svjetskim prvenstvima. A čuli smo, ne možemo da verujemo, da ne znaš da plivaš. Pazi ovako, ne bih rekao da baš nisam plivač, ali nisam onaj plivač koji zna jako dobro da pliva. A ja, hrabrost me drži u kajaku. Ja sam jako hrabar. Meni je hrabrost veća od neznanja. A snovi? A snovi? Čuo sam da si napravio pored čamaca koji su osvajali svjetska prvenstva, da si napravio jedan čamac, jednu malu lađu koja nikada nije zaplovila. Ova lađa stoji ovdje od 54. godine. Šta se to dogodilo da ovaj brod nikada nije zaplovio? Tako divno urađeno. I završen i nezavršen. Ima svog razloga zašto ovo nije zaplovilo. On je namenjen da ide put oko svijeta, barem da stignem do Rijeke. I nikada nije stigao. A zašto nije? Ima svog razloga. Društvo mi nije odgovaralo koje bi posada, mislim, društvo posada bi trebala da se složila, onda bi moglo da ide. Pa dobro, kako je konstruisano? To je jedna velika zamisao, to je konstrukcija. Znam da jedro treba da ima 24 kvadrata. To je iz jedne knjige, a ta knjiga, u toj knjigi se nalazi taj crtež, što je Van der Reriol, ali žao mi je, te knjige više nema. Neko mi je digao i nema da ga vrati. Pa da iskoristimo varošarije, da pozovemo toga koji nije vratio knjigu, da knjigu vrati makar poštom. Nećemo mu ništa. Pa lijepo bi bilo. U mojim snovima živi devojčica koja hoda put umornih zvezdica, koja ne obriše suze kad tužno je i zove me. Kao torta sa bezbroj svećica i skitnica koja nema preda, sa duginim bojama u očima koja nikad ne sanja. I danas trebaju mi po ko zna koji put njeni koraci, kad je mesec sasvim žut gleda strenjenja ko slike u albumima. Za dva njena koraka da
sa sećanja satkana od stihova i bežanja žanja vetrovi nadanja. Često znamo da kažemo da nas nešto svrbi, ali da bi znali bolje šta nas svrbi, treba da obučemo neke udeljne gaće, pa ćemo znati bar gde nas svrbi. Nalazite se u ovoj užariji koja je nekada proizvodila ogromnu količinu užadi za maltene za celu Evropu, Holandiju, za Nemačku, za Hamburg je išlo recimo za onu njihovu veliku luku. Mi smo spremni da budemo pokondireni, da se ponosimo sa tuđom sintetikom, da se ponosimo sa tuđim vlaknima, da prerađujemo tuđa vlakna. A svoje vlakno koje imamo, mi to uopšte ne priznajemo. Jer mi smo takav narod, tuđa je uvek bolje nego naše. Zato mislim da ova kudelja ili ova sveta biljka, kako je to Cigan u svojoj priči rekao jednom prilikom kad je prolazio kroz jednu plantažu konopljišta pre rata, skinuo šešir sa glave i poklonio se, a onaj ga kočijaš pita, je li Cigo, zašto se ti klanjaš toj svetoj biljci? Kaže, ona je sveta. Pa kaže, zbog čega? Kaže, Ivri, kaže, od nje je moj pokojni otac umro. Kaže, kako je umro od nje? Pa znate, kaže, krao je, pa su ga obesili. Ovo je Picelova banda koju zajedno sviramo već 23 godine u čuvenom restoranu Šaradu. Momentalno nema naš pevača, ali zato će nam pomoći naš beli brat. Odi, Žarko, povozi nam, brate!